Psihokibernetika i Maxwell Maltz. Tajna kako da ovu knjigu iskoristite za promenu svog života. Otkriće predstave o sebi predstavlja prekretnicu u razvoju psihologije i u oblasti kreativne ličnosti. Značaj predstave o sebi uočen je pre više od 10 godina. Ipak je o tome malo napisano. I to začudo, ne zato što psihologija predstava o sebi ne daje rezultate, već zato što daje tako zapanjujuće rezultate. Jedan je moj kolega to ovako izrazio: nerado objavljujem svoja otkrića, naročito o laičkoj publici, zato što bih, predstavim li neke od svojih slučajeva i opišem li začuđujuća i neobična poboljšanja ličnosti, mogao biti optužen za preterivanje ili pokušaj osnivanja novog kulta ili za oboje. Isto sam tako i ja oklevao. Na bilo koju knjigu koju bih na tu temu mogao napisati, moje kolege bi sigurno iz nekoliko razloga gledale kao na nešto neobičajeno. Pre svega, neuobičajeno je da plastični hirurg piše knjigu iz psihologije. Potom neki će krugovi verovatno smatrati da je još neobičnije to što se izlazi iz uske male dogme zatvorenog sistema nauke o psihologiji i odgovori koji se tiču ljudskog ponašanja traže u fizici, anatomiji i novoj nauci